Nakon haosa sa Nikolom Vukilićem, kada joj je rastrgao ogrlicu sa pravoslavnim krstom sa vrata i bacio je u WC šolju, Teodora Balzak se osamila sa cimerima i istakla da želi da napusti elitu, te u pomoć pozvala Zvezdana Slavnića da joj pomogne. Naime, Teodora je uzela bubicu i direktno se u kameru obratila Slavniću, poručivši mu da odmah krene za Šimanovce. Daj mi bubicu. Ako me gledate na streamu, neka Zvezdan dođe po mene. Da preskoči, rekla je Teodora. Koji Zvezdan? Pitao je Uroš radoznalo. Ma Zvezdan, istakla je Balzakova. Ćurčićkin, pitao je Stanić, a učesnica elite je samo klimnula glavom, te pozvala i izvesnog Džonija. Nek dođu Zvezdan i Džoni po mene, poručila je Starleta, aludirajući na Nikolu, to jest muža od Šmizle koji je zaratio dok je Ana Ćurčić bila u zadruzi upravo sa njom.